Pozdrav svima ljudi, ja sam Emir Kariški. Dobrodošli na moj novi video. Ovo su dva prava ljudska napadača. I ako me oni ubiju ili napadnu me ako me oni ubiju sa ovim nožem baš negdje, oni će dobiti 50.000 maraka. Sakrali! Dobro, moram požuriti. Evo mog automobila. Sada idemo odatle. Dakle, samo da znate, ja sam njima auto stavio jako daleko, pa dakle ne mogu, ja bi im mogao jako lagano. O moj Bože, sad padam. O moj Bože, promašao sam me. A pruži mi može, idemo. Ja vozim. Dakle, samo da vidim, znate, ja sam kupio dva helikoptera i sada, jel vidite onaj most tamo? Dobro, ajde vidimo ovaj jedan trik. Sad dobro, znate zašto sam sad? Ako klikam ovo dugme, eksplodirao sam cestu, dakle mogu da popiću. Sabiramo dalje. Gotovo smo, mrtvi smo. Jo, pobjed. Moramo da vodimo sa druge strane. Hajde, idemo. Sada ćemo se mislim korvo isprazniti. Dakle, moramo odmah ići da napadnem korvo. Hajde, požurite, odmah će mi doći. Hajde. Bum, gotovo je. Pogledaj me, hajde. Oni nisu znali. Ja sam slučajno stavio igle na gum da bi im mogao propuštiti. Dakle, ja mogu i lagano. Idemo, gotovo je automobil. Idemo. Dobro, sada, jel vidite ono tamo gore? Tamo je velika planina koja čuva dva policijska. Dakle, ja ih mogu lagano popići. Hajdemo. Evo. Pravo smo dalje. Dobro, smo već pobjegli. Tamo mi imamo aerodrom i danas imamo tamo jedan avion. Tamo... Kako se to krasno. Odmah pod tebe, Emire. Dobro, sad imam veliki plan. Moram da kliknem ovo dugme. Haha, je. Kako sam? Dobro, svima. Dobro, ajde. Dobro, ajde. Da gubimo. Dobro, ajde u avion. Oj, dobro je. Jako bi me oni odmah uhvatili, ovo bi video bio kao 5 minuta. Samo. Čekaj što? Pa Emre, imamo samo jednu opciju. Padobran. Ajme nešto. Ajme nešto. O Bože. O Bože. Kako sad? Dobro, pa su kod... Treća sad. Bože, samo me nisu... Gdje je on? Ne znam. Pa, je li on već bio ovdje? Čekaj, on je čovjek tamo gore. Evo, pored mene. Evo. Dobro. Dobro. Ano, mam se. Ano, sad. O ne, mrtav sam, čekaj. Sakriću se. Sakriću se. To, bravo. Krak. Haha.
Da, Emre. Da, vam za da vidimo se sljedeće. Ćao.